peć, milovančani, pećevi salašajd. Obrađujemo neki 620-30 jutara, od kultura radimo samo soju, kukuruz i to je ono što mi radimo, ali uslužno radimo nekih 1100-200 jutara s kombajom godišnje. Koristili smo pre Tucano 320, koji smo kupili isto u Valmexu 2014. godine. 8 sezona je radio kod nas i postao nam je mali, pa smo ga zamijenili za veći. To je jedini razlog zašto ste ga mijenjali? Jedini razlog, inače ostali smo na istoj marki kombaja, nismo tijeli da mijenjamo marku kombaja. Bili smo zadovoljni s tiče kombaja i onda smo uzeli samo malo veći kombaj da možemo lakše da postignemo, da uradimo. I kako se zove ovaj model i zašto ste se odlučili upravo za njega? Trion 530, pa nov je model, sad je izašao, pa šta ja znam, veći učinak ima nego stari, ima predbubanj, velik bunker, prvenstveno najviše radimo kukuruza, ima velik bunker, adapter 8 redi, to je motor 308 konja, bunker 10.500 litara ili 8 tona kukuruza stane u bunker. Adapter 8 redi nosi korektno skroz, znači nije mu teško za transport, za sklapanje, za vršidbu, tako da... Malo pre, dok smo pričali, gledali ste, kažete, zagledali ste na prethodnom modelu prečnik koji je tamo cilindara, da, pa sad da. Ovaj, pa ste bili malo skeptični. Pa da, imali smo Tucano 320, pa smo dobili, dok nije stigao Trion 530, dobili smo njihov kombaj u zamjeni, isto Tucano 430, pa sam malo bio, gledan cilindar na onom komboju, gledan cilindar na onom komboju, pa nisam baš bio siguran da će moći da nosi, međutim nosi bez problema i nema to. Znači, čini vam se da je ovaj kombajn sa ovih osmorednim beračima... Usklađeno, da, usklađen. Osam redi za ovaj kombajn je taman. Prava mera. Prava mera, što se kaže. Evo, malo pre ovdje dok ste ga gonili, dok ste skidali ovaj kukuruz, čini mi se da ste dosta brzo vozili. Koja je to neka brzina koja može se vozi? Kakva je neka pa, 9 km, teramo 8,5, 9,5 km, zavisi od kukuruza, zavisi od roda i šta ti ja znam. Ovdje je trenutno ovaj parcelije rod bio 3300 kila po jutru, suvog zrna, tako da ovaj, to mu je to neka brzina, mislim, lako nosi 8 redi, nije problem. Što se tiče ovako kombaja, za sad, za ovu sezonu, prvog što smo odradili i zadovoljni smo. Potrošnja je najbitnija. Potrošnja je 8 litara u kukuruzu. U soji nismo merili, oduše ne mogu da kažem, ali nije treba da bude još manje u soji nego u kukuruzu. Ali je kukuruz 8 litara i za neki desetak minuta uradi jutro. Za jedan dan, znači kad krenem ujutro u 10 kukuruz i kad teram uveče do ponoći, uradi neki 75 do 80 jutara. Sad zavisi da se šetaš ili jedna parcela, dve, tri parcela, di šta radi, ali od 75 do 80 jutara uradi u danu. U danu. E sad moram da vas pitam, koliko je za vas važno da imate pouzdanu, dobru mašinu, dobar kombajn, s obzirom da čini mi se da su rokovi žetve dosta kratki u posljednjih godina? Sve kraći i kraći. Pa kako da ne, pogotovo što mi izradimo samo dve kulture, to je soja i kukuruz, i ovaj, radimo na više mjesta. Znači, radimo bukvalno od Kovilja do Peći, Salaša, Čenej, Sirig, Srbobran i Bečej. Tako da je jako bitno da se uradi što pre, da se skine na vrijeme dok su male vlage, dok ne počne velike rose. Znači, s ovom mašinom može se raditi noć i dan, noć da, stoka? Pa radimo preko dana, radimo soju, to je znači od nekih 12 sati od podne, pa do 7 sati uveče radimo soju. Onda prekačemo kukuruzni adapter, radimo do nekih 1-2 sata ujutru, onda malo odmorimo, u 6 sati ponovo na noge i ponovo radimo kukuruz opet do nekih 11 sati i onda se opet kači za soju i tako radimo već par dana da bi svi bili zadovoljni, da bi sve odradili na vrijeme. Pa mislim trenutno da je tiče klas kombaja da su najbolji i da imali smo prethodno klasa 320 Tucana i bili smo zadovoljni tiče kombaja, tako da nismo trebali da menjamo neke druge kombaje, opet smo odlučili za klas. Što bi mi menjali nešto što bi bili zadovoljni.